πρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παράσι ο ύλας νοσέστη. Τον Αρχή Φίλην Κύριου Πίστον, να ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, danas 2. novembra, po starom julijanskom kalendaru ili po novom 15. novembra, Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja svetog mučnika Kindina, Pigasija, Aftonija, Elpidifora, Anem Podista i ostale sa njima. Njihovim molitvama, Gospod Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Porfirija Kapsokalivita naslov besede Starčeva molitva. Dolazeći kod oca Porfirija uvek sam činio jedno isto. Polagao sam glavu na njegova kolena i ništa ne govoreći ćutke sam se molio za njega, za moje bližnje i za sve nas. U takvom položaju ostao sam nekoliko minuta. Starac je sa svoje strane polagao epitrahilj na moju glavu, lagano je obgrlio rukama, moleći se zajedno sa mnom. Često se događalo da jasno čujem njegovo disanje, otkucaje njegovog srca. Ako bi se dogodilo da sam kod njega došao sa glavoboljom ili nekom drugom tegobom, posle ispovesti je sve prolazilo. U takvim slučajeva sam odlazeći pomišljao da sam dobio veliki blagoslov. Dok sam se automobilom vraćao kući, samom sebi sam ličio na akumulator, koji je zahvaljujući starčevim blagoslovima dobro napunjen. Jednom sam upitao oca Porfirija: starče, zašto rukama obuhvatite moju glavu? Čedo moje, odgovorio starac, kad se ti moliš, molim se ja. Obuhvativši tvoju glavu rukama, ja uzimam tvoju dušu, pokazujući je Hristu, preklinjem ga da te pomiluje, da ti pomogne, da te urazumi, da ti podari sve što ti je potrebno, i tebi i celoj tvojoj porodici. Otac Porfirij je mnogo imao blagodatnih darova. Između ostalog, posjedovao je i dar trpljenja i dar bdenja. On noćima nije spavao, posvećujući ih molitvama za sve ljude, a posebno za one koje stradaju od teških bolesti. On sam je uvek govorio: ja ću se moliti, ali to nije dovoljno. Potrebno je da i vi budete spremni za moju molitvu, govori je starac. Kada Bog želi da nam pošalje svoju blagodat, treba da nas nađe sa raširenim rukama, spremnim da tu blagodat primimo, bilo da isceli našu bolest ili da dopusti da i dalje budemo iskušavani bolešću. Bog svakda deluje imajući u vidu našu duševnu korist. Bogu našem slava i hvala, vavijek. Amin. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.